Došla mi policija, vode. Došla policija ovdje na ovaj uviđaj, znaš. Eno onda. I hajde. Šta ste došli? Kaže, da niste došli na uviđaj? Kaže, gdje sam? Ovdje dvojica došla. Hajde, evo dvoj da vidi, oni to sve. Bila dva srga kako ispred vrata. I ja šćapam oni kako. Jedan, drugi, a on mene gurno na cestu vamo. Ajde, reku, ne diraj tu. Hvala ti, reku, nek se zdrav izdiva, ali doživio, reku, svoju i djeci ovo. Što sa mnom uradio, znaš. I ja, tu dole jedno, onda sad dvije magare. Onda dođem, ima i onaj drugi, onda onaj nije ništa govorio. Ovaj, oh, ja onda, mene je napilo tako, ja ne znam šta da uradim. Jebem, što tvoj kad je ovdje, oh, to je mrtva jesen. Žuto auto, kombi žut. Kako je ovo, rekao, budala sad, mrtva jesen tako, izmaglo ko. Rekao, iskurzio neka majka. Iskurzio hoće. I onda sam ja. Oh, ovdje okrenu se gori. Ako tu, tude, izajdaše četiri momka. Kako ti, bolje, do metraši. Momče se to. Pa šta je to, majka? Ovdje policajci sad stojili, magare, znaš. I oni, uzgod prodiče, nisam na to nikad živio. I vem, što tvoj, oh. I ona trojica onda ostaše i dva milicionera ostaje nja. Pet ude, sad će dvojica, trojica gore bit će dva. U toj hitnoj je, bit će jedan kod mene, ne znam da se šta je to, to niko ništa ne govori. Izvirivo ako iskući, niko ništa ne govori. Da on što, haj kaže dide, reko, ne pita me ni šta ni kako, mene je napijelo jebila, srknuti gotovo. I ja, kako sam bio ovako, uzmem, dakle da uzmem šćape ovako, uzmem šćape, hajde on pridam vam, hajde kaže, on vidi tamo ima kauča, daj, uvitno no. Lezi tamo, lego ja, sive vam pokraj mene, taj jedan, znaš, u nas dvojica imam u... Nija došlo, 4-2 milicionera radi mene. Šest. I hojde. Ali ja sve ne znam šta je. Sve ne znam šta je. E, kad sam se ja pogledao, pa jebemo, ma iznemili, a pa ja gori sad ću u tunel kuću, gori majku. Ja mislio, rekao, u policiju da neću doći, znaš da me neće. Gori. U bolnicu gori. Dođem, ja, da vuku me. Tri me žene priuzeše, one bolničarke, znaš. On se izgubiše, nema nikoga. Izgubiše se. Svojim poslom, ja. Svoj posao rade. Mene povuci tam, povuci vam, onom hodniku. U ne objekte, i jo. Pitaju one mene. Odakle, šta si, ko je, šta je? Pa rekao, ko te je zovu, ko drži, ne da, pa rekao, znate mi šta je, rekao. Sestre. Nemojte me gnjaviti, tušiti. Što me tušite? Od koga ste i mene primile? Ovdje. Pa kaže, gdje kaže ti od koga smo?
Aleykum selam. Aleykum selam, merhaba. Kako je na kičuk? Dobro, ja. Kako ste vi? Evo, dobre. I moj dragi, drži, ne daj. Žive moj kuhalje. Oni su dobrožili taj svoj posao i mene. Tu dole, imaš, kaže, s kim si došao i to. Od koga ste me ženci, od koga ste vi mene priuzeli ovdje? Od koga? Pa de kaže ti? Njoj je prije tošlo. Šest ja ostao. I ja mislio, hajde. Izanog kauča, polica, ulica. I uzgrem. Žive moj, ko sam ja to sve. Ja mislio, noće, ak sam je, noće. Noće. Ne znam ja sad. Ja mislio gore, hajde treći sprat, rekao, bolnicu gore. Ja sve ne znam šta je to. Sam ja. Oni mene izvedoše iz onoga stola. Anamo. Ja na hodniku. Po hodniku tamo žena leži. Suza. Na psijatri. Oni mene vode baš koji moj temelj, ali vali koju iću bolu. On je sjesti. O, moj, tamo se puši. Puši se. Kaže, on ima maka, četverica bilo, munč, sve. A kaže, ide ovdje, jebote, ovdje se, kaže, puši sve, kaže, to kanton snosi, kaže, nema niko, mi se ne vrani. A majke, ja sam gladan. Bože, ako imalo ovdje išta iskrve, sad će večera. On sam reće, sad će večera. Vrata se otvoriše, dobro je rekao. I ja, aj zašto? Još ja nisam utvrdio ko je, šta je to pravo. Dvojica sidoše, ja treći. Četvrti, onaj, što bi trebao sada, na mom kraju da se on odmah odgora i odmah ispred mene u večeru i naš, onaj državni tamo što je, ostavi to na njega biknu, naš, dojde, uze ono moje, aj kaže, ide vamo, kaže, ma reko, ne dira ga neka, ja sam onda došao tek sebi šta je. Ajde, najljivo se, ma, dobro. O ljubi mu, ne boli me ništa šta. Mama je mene popustila, znaš, ne boli me ništa. Ali ja, onda sam tek odgonetno šta je. Tek si tu shvatio ka... Ja. Gdje si, šta si? Pošto se vidjeti, zaista, ne sam ne hvalio sa vama. Hoće vas smetat ondje kome? Neće ono da se godi. Ovaj... Živim kod pogleda ja, vidim na prozor, dopola prozora je trava, ovako vidiš. Pa jebem, majko, ja odmah ću izaći. Ja sam odgonetno, ovo sam ja na psijatri, majke. Uzem se. Mile, ja, jebim ga ja. Ne boli me ništa, šta ću, ja sam došao sebi. Ali, da ti kažem, osjetio sam ja to. A kad je bilo to, prije koliko? Ma to je bilo, da ti kažem, ima jedno prije dva mjeseca. Ima prije dva mjeseca. To se izdešavalo? Ja. Ja, što su oni sa mnom uradili i to sve. Ali majko, onda sam vidio gumeni čekić nikakav, majko. Pa gdje god je zglob bio... Udara. Udara. I još nikada ne mene više na kolna ja.
Ja kad bi ovdje sio, ako ne bi se zašto patio, ja ne mogu ustati. Ozbiljno? Ne mogu. Ne mogu mi pokoj. Od čekića, jel? Od. Ljubilo to što mi meni radi, što je bilo sve. Da. Ja, šta ja znam, ali ohrano sam od toga. Osjetio sam. Išao ja u Zenicu po penziju, u gori, u ponedljak. Ponedljak, ja. To je bio kod deveti dan. U ponedljak, ovdje ja došao, igao penziju, došao ovdje. Legao je ovako, neko na vrata. Pokuća kad pokuća, ja poštar. Poštar, majke ti mi je, jebimo, šta je? Dir, kaže, odi vam, pa ja sam, nisam ja rekao da sam digao penziju, ovaj, a ja ne dobivam penziju, odem ja u Zenicu gore i tako, i dignem. Mislim ja, ko ono izasna, malo sam ko spavao, i ja to, ovdje izišao, stojići ja ono, dok tamo vam, kaže, daj meni tu lovu, kaže, da ja potpišem. Kad pisao je on to meni, potpisao, ja nisam ni gledao. Ja opet legao kad sam se pino, kuvjeca po kraj mene, ja sam donio, on je samo kapka, da je predao ovdje, znaš, od supa. Supa meni došlo, iz nemile, od supa. Kada nema onoga poklopca, odguljen, ima moje ime i prezime, a to je on odnio da pravda, da je donio me. Otišao i meni nešto sjehnu u glavu. Ja je rekao, jebem sad, mrak je, sad će mrak. Da idem u nemil sad, ni bozila, ni ništa, da neće čovjek postati bez posla, Bog ti stvorio. Ovaj. Živoga, životaj, oj. Kad ja to otvorim, ne znam ja, koliko da nisam išao u školu davno rođen i tako je. Ja pogledam, a majke ti mile, odam. Sad će milici iz nemile dole, ima i sud, ima sve. Ovaj, ali nema nikakve ni kazne, ništa ne piše, ne znam ja. Brojevi oni, ja se ne merim snaći. I ja, aj dobro, lakše mi bilo. Lakše mi bilo, rekao sam čovjek bez penzije, dole kad dođe. Nisam ni otišao ja. Dobro je bilo, došlo sad, meni je došlo u glavu, dobro je rekao. On je sebe opravdao i jasno. I tako da je to došlo. I ja, hajde, ako idem u Zenicu kao jučera, odem gori do advokata, rekao da vidim. Se obratim najprije šta pišem. Pišem za nasud. Ne imam advokata, zaključano, ja dođem kući. Dođem kući, hajde, danas otiću mi ovako, danas. Doće mi taj sin od tada. Pa neki je on doli. To je ovdje, šta ovo? Otriko jebe. To je se pobunilo ti bi rekao da je rad. Dole. Išao iz kuće ovdje, došao. Joj moj komedar. Nema je. To je se diglo sve. Ajde, neke jebno, drži, ne daj. Ovdje mi imao od Amičića, sin, on je policiju, kuća krenuo, kuća evo dopuće. Nikada mi nismo imali nikakvi sukoba, vidimo da smo živjeli pravo prijateljski, taj mi Amičić. Ali nikad on vidiš nije. Nikad nije tio ništa kazat o meni. Vidiš, tu su napravili takvu grešku, veliku,
izvratilo me, zdrobilo me, tako me zdrobilo. Bože dragi, ne znam šta da uradi. Ali letog nesreće ima i sreće. Ima. Ima i sreće i ne merem Allahu naščurat što je to tako me Allah dao. Eno magare. Je ono tvoje? Yes. Je sin ono? Aha, yes. Eno magare. Kako je? Dobre, kako ti? Evo ga. Evo magare, viče, ide magare. Ja. Maša. Evo, išu od drva. Ogrev? Neka. Na vrijeme? Na vrijeme, jel? Jest. Eto, sad ćeš tovar. Mi se nismo upoznali, jel de? Nismo. Sramota je. Pa, evo sad ću se poznat. Šadi? Ja sam Mujo. Mujo? Jest. Brajkin sin? Jest. Ja sam Šadi, televizija Tata Brada, Srebrenik. Ja, dobro. Bio sam kod babje ti Brajke prije jedno mjesec. Ja. Navratio, tad sam upoznao Orahovicu. Ja. Sad sam uspio i s auto da dođem, tad asfalt se radi. Dobre, nek se. Kako nam je magara, jel mirno? Jest. Neće. Dobar, vrijedan. Vrijedan. E, neka maša. Sad i sašu. Sad je on spominje, kaže imamo gore, kaže svoje magare. A ja. Vrijedan. Maša. Brajko. Koda si ga iz džepa izvadio? Ha? Sin, koda si ga iz džepa izvadio? Pa i... Dobro je da skaru. Isti. Pa ja. No što je, i drago mi je čuješ kad sam vidio, imao sam ja uvijek, držao sam konja, znaš. Znam. Konja sam držao, vana držao vasa. Ja imam slika od svog rada, imam i volim što me svijet zna, nego sve ovo što vidim očima. To je najveće bogatstvo, jel dobro? Ne bi slago, čuješ. Malo, ja sam ovdje, ali dobro je uredio, nije za priču i to sve, ali sve se čulo. Sve se zna, kako kaže, sve se čuje, sve se zna. Ja ne bi slavio niko što. I mene je ovdje, vidiš koliko, ti ne znaš možda šta je brat, ali ima jedna izreka. Bio je sin i otac. I vidiš, došlo mu u glavu, kaže, baba, šta je, kaže, baba. Samo da ti jedno reknem, ja volim, kaže, što ne imam brata, nego sve tvoje imanje. Sve tvoje imanje, svi prodaj, sve, meni ne treba ništa. Gdje mi samo kaži za kraj, kako su te pustili sa psihijatrije? Vidi ja. I, znaš koliko sam večero, Doruškovo, on je bio živo, Lara na cijeli. On je se digao. Da ta policija nije kazatila di sam ja. Nikome? Nikome. Tebe kao da su oteli? Nikome. Ukrali te? Jo. O, majke ti mile, i on javi načelniku Zenice. Ovo me... Fuadov, ja. Javio se iz Sarajeva. Sutra da. Javio se, šta je? Tutmicu, kaže, dida, nema nigdje. Mesto? Nema nigdje. U zemlju propao? Ja. Kako, di, šta? Sišao u policiju, kaže, jesam policija, ništa nije tila kazat. Ništa. Imali smo mi... ženu, jednu tuda koja je čistačica u bolnici i to sve, znali se mi sa njom. Znali se i ona zove Mirsa. Tu žensku bila je na dženazi, dolazila je i ona na dženazu, kad je bila u njega dženaza. Gdje vidi, kaže, ima li dida gori,
po bolnici, a ne dao bolnicu nikome. Po tim sobama, di imal ga, di. I saznao tako, jel? O. Mene je viknula. Ona je mene pronašla, ali nije mogla ona doći meni, znaš. Javila, nisi. Ovaj. E, hvala ti, se živ i zdrav. Da. Da sam tude. Eto, on digao bolicu na sebe, Bog te stvorio. Na noge? Na noge. Svidio? Bog te stvorio. Da te pronaći? Uj. Znaš za koliko sam ozdravio? Ja sam uspio ručat. Za dan se ozdravio, jel? Jo, za tri obroka. Za tri obroka, jel? To je bolnica koja ozdravljenje daje. Večera, doček i ručak, jel? Yes. Ja i ručak. O. A, ne pšim, jel? Dojde, sestra jedna, mene kaže, dide, kaže, tvoj će doći, kaže, potet, kaže, danas, kući da idiš. Znaš? Gotovo, ozdravio si. Ja ozdravio, tako je to i bilo. Nije prošlo 20 minuta, dođe, kaže, hajde. Rekao, lako se mi uprijem, ja sam uprijemen u svojoj valjenki, samo na to koje, ono mi je cipao, kad mirisao larame cijelje i čim je ova van. Dođeš, aj kaže, ide, izlazi, kaže, izlazi. Ma nemoj više. O, svaka čast. S obrazom. Aj. Sa obrazom, rekao. Čuješ, ovo je sve došlo, ovo, vidiš ja sa što imam. Ovu kuću, štalo, ovo svoje. Ja sam to sada, zato je to i došlo do ovoga nereda. Da, razmislite. Ovaj. Nećemo naš imena, nećemo. Nećemo ništa mi. Ja. Što je za priču, tako, priču, što mi je. Ne. Složit ćemo. Ja. Ali. To je za mene pomrlo sve. Sve pomrlo. Ali biće. Ali jesu me izvratila. Jesu me izvratili. Jesu, ali ima Allah. Dobro je. Ali evo, ima ona priča nekakva. Šerif će, kaže, sve izdrža, znaš. Živ čovjek sve preduda. Jes. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite izvan scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.